sam klep i ne zanima me sve što nudi 21. vek. Ja imam svoje mišljenje, svoj pogled na svet. Tu su mentalitet kraja i borbena svest. Ja sam sebi sam otvorio sva vrata. Zbog sebe ne, al prvi uvek skočit ću zbog brata. Zašto sam takav? E, ima jedna traka. U grudima olimpijada, gori večna vatra. Kod starijih sam uvek bio.